Njegovo preosveštenstvo, episkop sremski gospodin Vasilije, nedavno je posetio Vojku gde je osveštao krst na spomeniku koji je podignut u znak sećanja na nevine mlade žrtve Drugog svetskog rata. Događaju su prisustvovale brojne počasne zvanice. Na osveštavanju krsta spomenika ovog ovde u parku prisutan je bio i imao tu čast da osvešta episkop sremski gospodin Vasilije, uz prisustvo naravno našeg predsednika opštine Đorđa Radinovića, njegovog pomoćnika Vladimira Jovanovića. Među zvanicama su bili i potpredsednik Subnora Srbije, isto i predsednik Subnora pokrajine, to je Jovo Baroševčić. Takođe je prisustvovao predsednik jevrejske zajednice Mirko Štark i predsednik odbora za izgradnju spomen obeleže Vojke Slobodan Milošević. Ja sam kao predsednica mesne zajednice Vojka u ime svojih meštana položila venac u slavu obešenih žrtava tokom fašističkog terora, među kojima je bilo 21 Vojčan i jedan mladić iz Belegiša. Mladići su, u znak odmazde, dovedeni iz logora Sajmište i obešeni, a ovakvim događajima njima se odaje priznanje za sve što su uradili i, što je najvažnije, čuvaju se od zaborava. Moj deda je obešen između Vojke, vojačke stanice do Nove Pazovačke stanice. Meni je veoma drago što su došli pa da su osveštali što je bio vladika i da je to sve to bilo kako treba. Kako se zvao deda? Deda moj se zvao Nega Jovanović, moj otac se Slavko Jovanović. Na ovom spomeniku nalazi se 22 imena naših Vojčana, od tog 21 Vojčan i jedan Belegišan. Oni su 8. novembra na Mitrov dan 1943. godine povešani na železničkoj stanici između Vojke i Stare Pazove. Spomen obeležje vojačkim žrtvama u Drugom svetskom ratu postavljeno je u oktobru mesecu 2022. godine uoči 8. novembra, kada su mladići stradali.